bit će bum ako u obzir uzmemo i projekat primarne separacije. Dakle, ako dođe do realizacije tog projekta, to će biti bum i kada je u pitanju mehanizacije i broj kontejnera i kanti, i o tome možemo posle. Da. Znači, mi nismo imali velike ambicije, da tako kažem, odnosno nismo planirali nešto mnogo u tom investicijnom planu za ovu godinu, upravo čekajući da dođe do realizacije toga projekta primarne separacije, jer mi kroz projekat trebamo da dobijemo 3 vozila, 200 kontejnera, 10.000 kanti, tako da smo mi kupili, odnosno trebamo da kupimo jedno vozilo, jedan autosmećar. Već smo kupili jedno malo vozilo putar za naše zelenilo i vrlo malo kontejnera, negdje 20 kontejnera smo kupili, da je to čisto, imamo tu u rezervi, zlu ne trebalo, je li tako? I taj mobilijar i to što kupujemo stalno, ti radovi na grobljima, to će biti, to je negdje oko 21-22 miliona, dakle imali smo nekad i 40 miliona, ako se sećate, pa smo kupovali 2 vozila, 3 vozila. Sada smo, kažem, zbog opterećenja troškovne strane sa platama i zbog ovog projekta koji treba da se radi, planirali malo drugačije. To je jedan razlog. Drugo, što mi imamo zdravu, novu i finu mehanizaciju, pa i nije baš bilo nešto hitno i potrebno da kupujemo, ali veliki deo od mehanizacije i od toga što nam treba, a nismo kupovali, dobit ćemo iz projekta koji je vrednosti 1 milion eura, je li tako?